Jebem ti, majk bi... Starik, haj sad, da će raditi. Može ima policije dole pa će jebati. Skor. Pa njemu udari, jebote ti tu piš! Iđe mu dale vendić. Pa samo si udario. Čujem. Evo, još malo pa ćemo krenuti nazad. Pa jebote, dan sad si za malo udario jebote. Pa išli do otoke, ona iz otoke. O, izvinče jebote. Ispijane oni, da što si? Ja šta je? Jesi ti još kad ispite, jel? Znaš šta radi s motorom, to nije normalno. Jebote ljudi, ne mogu udariti sam. Evo krenut ćemo iza 10 minuta, 15 sati. Ajde, čao. Ne, Jebati svoju mater, sine!